Šampione, dobar dan. Dobar dan. Još si kući? Pa, na domaće, nećeš dugo. Na domaćoj hrani? Tako je. Još koliko vremena? Pa evo, idem sutra. Idem sutra u Crnu Goru, da. Koliko si vremena bio ovde? Pa, par dan. Kako si koristio vreme, šta si radi? Evo pa, nešto tu sigurno su trenzi. Uglavnom sam koristio da nabacim neku kilo i trenirao sam ovde. A što, ona jača kategorija zbog toga? Ne. Nije, nego dobra hrana. Beogradska hrana i pirotska. Mamina kuhinja se razlikuje. Mamina još plus deda kad spremi janjetinu, to... Dobro. Aj, malo kratko. Burno je bilo sve ovo iza tebe. Da, treniralo se ovo leto pakleno. I tako da sam optimističan za ovu sezonu. Ovo je sad, evo, očekujem mediteransko senjorsko prvenstvo. Prvo takmičenje, ne treba ništa da se očekuje, idem bez pritiska. Ali kad se tu izbruši forma, ja mislim da neće biti problema. Ok, ono što ja stičem kao utisak da se baš promenio. Promenio u onom pozitivnom smislu da si zreo čovek, da razmišljaš na jedan dosta sadržajan način. Čak ti ponašanje drugačije. Postao si, rekao bih, ljudina u onom smislu da si spreman za velika dela. Drago mi je što to čujem, pa ne znam. Ili te ja znam od malena pa sad, ali ovo je neki novi Uroš Mijalković. Pa, nadam se da je pozitivno. Ne, mislim, treniralo se, to je jedino što primećujem, ali ovako, ono, ok je sve. Iz prošle sezone da zaboravimo povrede daleko bilo. Pa, normalno, mislim, to je neki prirodan sled okolnosti. Znači, mora neka sezona da bude loša. Možda dve, tri, četiri, nebitno, ali jedna će da dođe, koja će da bude... Ma nije bila loša, nego zbog povreda. Pa, ne kažem, ali nije bilo ni kako treba da bude, kako sam očekivao. Šta da to izdvojimo, da upamtimo iz 2014. Pa, ima dosta toga. Ajmo, izbrojimo dve, tri. Pa ovako, gubio sam dve evropske medalje. Tako da, tu je možda 5 minuta duže na treningu da se prelomi taj deo. Tako da... Kako si uklapao taj beogradski život, studentski i ovaj sportski? Ovde kad si u Pirotu, to nešto na prvi program i tu nema mrdanja. Deda jagnjetinu, mama kuva, a tamo je drugačije. Pa, ovako, gore, mislim, bilo mi je teško u početku da se prilagodim, ali stvarno imam dobre ljude oko sebe, radimo sa Nešinim prijateljem Korpanovskim, koji je izuzetan stručnjak, imamo dobre sparing partnere, dobre ljude, tako da se držimo međusobno i već se prilagodi, već nije problem. Mediteranske igre, kad su, gde su? Bar Crna Gora, sad sledeći vikend. Očekivanja, ne bih ništa da očekujem, ili ipak senjorsko, to je mini evropsko, možda i svetsko. Koja je kategorija? 84 kg, do 84 kg. Što možda nije idealna moja kilaža, ali za sad je to okej. Okay. Ako skinemo ovu jagnjetinu i sve ostalo, je li imaš kilažu koja je potrebna? Pa, trebalo bi da spustim, ali neću ništa da žurim, polako, ima vremena. Do kraja godine? Pa da, tako. Evo. Je li ima još nešto do kraja godine? Ima, sad je krenula sezona, cilj mi je da uđem, ako Bog da, u senjorsku reprezentaciju za svetsku. Gitaru sve manje držiš u rukama, ali knjige stalno? Dobro. Ma mora da se uči. Evo, sad sam iskoristio ovu pauzu, da kažem, u takmičenju da učim. Čujem da si čistio ispite. Pa dobro, jesam. Hvali se malo, ajde. A ne, pa nema šta, to je, mislim... To se očekivalo od tebe? Ne, nego to je, mislim, da je normalna stvar za studenta, tako da je to okej. Šampione, ja sam ponosan na tebe. Hvala puno.